Ого, каква занимлива игрица! Сега ќе да ставиме огрет овде и моја куќа и снова ќе бити готова. Тоа свака ми чад. Јао, како сам стига овде? Чао, Барби! Чао, Кен, како си? Јао? Јел то некој за мој хледја? Полако, ја сам Венсдей, а ти стоиш на мојој страни, бежи са траве. Добро, сконтао сам, ово е челендж на мултидо. Одакле да почнем? Тачно, треба офарбати моју куќу црвено. Добро е што имам специјални сунџер за то. Ови трагови личе на цигле. Да, имат ќе најболи дизајн. Девојке ќе ми завидати. Остало још мало. Одлично, завршио сам. Погледајте како е. Моја куќа е савршена као и ја. О, заборавио сам украс за моју куќу. Урадит ќе то као у мојој игрици. Ставит ќе траву око мојој куќи. Чекајте, округли прозор. Ни у мом стилу. Много е боли коцкасти. О, да, супер. А овде ќе бити други прозор. Сад ќе додати малу деталја. И моја куќа ќе сијати на сунцу. О, да, то е баш кул. Стопа, шта е са кровом? Још је бели. Не, не може тако. Сад ќе све да поправим са мојом тестером. Јој, како е вруће. Али нисам још завршио. Е, тако је боље. Сад могу да урадим модерни кров. То је сасвим друга ствар. Боја морског таласа се одлично уклапа овде. А сад се пазите, сад ќе користити своје налепнице. Шта кажете, добра идеја? Да, да, знам. Ја немам друге идеје. Сад ќе додати лампице. И цево цигла на крову. Представљам вам куќу из снова. Ого, Кен је дао све од себе. Треба и ја нешто да смислим. Као прво морам ставити костим уметника. Супер! Коју боју да изаберем? Изабраћу ову нијансу. Барби, можемо кренути да радимо. Одлично! А сада морамо фарбати прозоре. Желим да нацртам нешто сладко на њима. Например, срца. Лепота. Нека кров буде исте нијансе. А биће на пруге. О, лепота. Али нешто фали. Тачно. Заборавила сам да средим башту. Изабраћу костим баштована. Нека овде буду лепе билјке. Треба их само полити. Ето! Ого! Какво лепо цвеће! Лепота! Сад ће моја башта увек имати леп свеж мирис. Изгледа баш сладко. Само је кров некако празан. Треба ставити мој профил. О, не! Падам! Упс, све је у реду, цела сам. Нисам се чак ни испрљала. А куће је спала супер, јел да? Супер. Немој ме завитлавати. Сад ќе вам показати шта значи ова реч. Куќа треба да буде црна и ватроотпорна да плаши непријателје. Хвали ќе своју куќу. А, сакри се. Момице. Неверојатно. Слажем се. Тако, много боле. Где е моја књига Чаролија? А нечу валјда све сама да радим. Призивам зомби. Дођи код мене, слуга таме. Ко ме звао? Долазим, господја. Шта треба да урадим? Стави кацигу, украсит ћеш моја кућу. Хвала на послу, господјо. Како кажете? Јао, моје руке нису држали бушилицу од оног последњег пута. Овде ће бити свеће.
A ovdje ću okačiti prozor. Još malo levo. Jel' tako? Da, super. Razumeo sam vas. Odličan izbor. Dobar si. Možeš pojesti ovako. Hvala vam. Obožavam oči. Nije loša, ali može biti bolje. A vreme je malo osvežiti moju kuću i dodati šišmiša. Hajde, ukrasit ćete ove zidovi. Odlično, sve mi se sviđa. A vreme je da upalim svetla. A da, hvala stvar, to je dobra ideja. Moja kuća je najbolja. Ova zelena trava me nervira. Treba ukrasiti avliju s pomoć mog napitka. E, to je druga stvar. Trula zemlja, osušeno drveće i groblje. Šta može biti bolje? Odlično. Poslednji dodir. Put sa svećama. O da, sad sam zadovoljna. Oho, je li to pravo groblje? Jau. Hej, zabranjen je ulaz strancima. A, u pomoć. Ken, plašio si me? Nisam hteo, izvini. To su lobanje Wednesday. Idem ja kod sebe. Ovaj dečko je tako smješan. Jau, ovi ukrasi su mnogo strašni i tamni. Dobro, ja ću izmisliti nešto drugo. Znam, neka ovdje bude pesak. On je mekan i prijatan, a to je baš ono što treba mojoj avliji. Idem da donesem još jednu kantu. I još jednu. O, da, savršeno. Vreme je da izaberem drveće. To nije to. Ni ovo mi se ne sviđa. O, da, trebaju mi palme. Cool. Kao da sam na plaži, a nedostaje samo ležaljka i kostim. To je to. Kako izgleda? Savršeno. Palma, hoćeš me poslužiti sa kokosom? Hvala. Jao, kakav lep miris. Obožavam mleko od kokosa. Ukusno. Jao, zaboravila sam. Roza boja mi baš odgovara. E, sad mogu da uživam. Završila sam, svaka mi čast. Oho, svaka joj čast. I ja želim da ukrasim svoju avliju. Dakle, gdje je moj čekić? Idemo. To je baš zanimljivo. Jao, šta je to? O, šta radiš kod mene? Čekajte. Juj! O, čekajte, to uopšte nije strašno. Ej, ovčica, dođi kod mene. Nemoj se plašiti. Upoznaj svog novog prijatelja. Pazite jedno drugog. Jau, grm je potpuno zarastao, treba ga malo srediti. Dobro, što imam specijalne makaze za to, odlično. Ostala još samo ograda, da prijatelji sa groblja Wednesday mi ne smetaju. Ajuj, šta je sad? Nikako da naviknem. Svaka mi čast. O, čao Wednesday, hajde da plešemo. Imam baš dobru ideju. A vreme je da sredim kuću iznutra. Magično oko. Spremi se ovdje. Neka sve belo postane crno. Svaka čast. Vraćaj se u kutiju. Okačit ću slike porodice. Mama. Tata. Tečo. I brat. Nešto nedostaje. Tačno, zaboravila sam na stvar.
За njega ću napraviti kanđe, a sebi ću staviti sanduk. Imaću gde da stavim knjigu čarolija. Ove lobanje će stvoriti pravu atmosferu za ritual. Nedostaje samo osvetljenje. Stavit ću noćni ormarić. A na njega ovu divnu lampu. To je stopalo dinosaurusa, ako niste shvatili. Konačno mogu da počnem. Prizivam pauke. Neka naprave paučinu na zidovima. Svetlo. Bravo. Nezgodno je sedeti tako. Treba mi mekana stolica. Da, tako je bolje. Sad sam zadovoljna. Uhu, Wednesday već ofarbala svoju kuću iznutra. A šta sam ja gori? Hajde, Ken. Volim belu boju, ali tu je previše. Ne može tako. Treba ofarbati zidovi. Počet ću sa bojem morskog talasa. Ona dodaje drive. I dobro se slaže sa brown bojom. A brown boje se slaže sa zelenom. Odlično. Wow. To je mnogo cool. Ali pod je nekako tvrd. Nema veze, sad ću staviti nešto mekano i prijatno dole. Odlično. I stavit ću kauč. A ne, bolje pomeriti da bude simetrično. A evo naslona za ruke. Mislim da će se to svideti Barbie kad dođe kod mene. U ćošku će biti 100. A na zidovima police. Da, tako je. Odlično mi ide. Ideja je baš cool. Sad imam gde da stavim svoju kolekciju. Dakle, svetlo. Nekoliko lampa će stvoriti udobnost i toplinu u mom domu. E, to se zove dizajn. U ovoj kući je baš prijatno popiti čašicu kafe. Oho, svi su već sredili svoje kuće, a ja još nisam. Treba hitno to uraditi. Znam šta da radim. Ovaj mekani roze tepih je ekstra. Svi će biti oduševljeni kad ga vide. A sad ću napraviti ove roze trake za svoje zidove. Pogledajte kako lepo izgleda. Skoro sam završila. Gotovo. Svaka mi čast. O, Ken, možeš da mi doneseš ovaj stočić? Naravno, Barbie. Za tebe sve što poželiš. Joj, kako teško. Mislim, lako je. Hvala puno, baš si dobar. O, ma daj, ne zahvaljuj. Najbolji ukras moje kuće bit će ovo ogledalo. Ćao, lepotice. O, Ken, to si ti? Da, mesto za šifonjer je u ćošku. Razumeo sam, skoro sam ga stavio. Jel tako dobro? Da, savršeno, dragi moj. A evo tepiha u obliku srca. A ovde će biti moja roza fotelja. Oduševljena sam, a vreme je staviti stvari na police. A na sto poređate šminku. Ovde ću staviti lakovi, a ovde čepkice. Wow! A ako upalim svetlo, bit će još bolje. E, sad mogu da zovem drugarice. Šta tako lepo miriše? Sad ću da vidim. La la la. Jo, šta je tamo? Ogo! Ken sprema roštilj. O, pljeskavice, odlično. O, čao, Barbie. Ćao, čao. Dođi kod mene u posetu. Stvarno, hvala. Ovaj hamburger je za tebe, prijatno. Hvala puno. Wednesday, dođi ti. Neka hvala.
Mister, šta je stvar? Dobro, znaš da me ne govoriš. O, super, bit će žurka, komšija. Evo, izvoli, to je hamburger. Hvala, stvarno je ukusno. Super, prijatno, devojke. Mi volimo da se šalimo i smemo. Zapratite Multido kanal i ostanite sa nama. Sa nama je uvek zabavno.